Vi stvarno niste normalni. Hoćemo napolje, hoćemo napolje. Subota je, navikao sam. Pa šta ako smo navikli? Ja sam do juče bio noćna ptica. Svake subote, kafane, diskoteke, žurke, splavovi, pa onda doktor kao u Cecinoj pesmi, infuzija, transfuzija, verovatno i neka vrsta ciroze jetre. Na putu, ali na svu sreću. Bog nam je dao ovo vanredno stanje, desilo se, verujte, evo sad je subota, veče, ja sam kod kuće, potpuno mirno sedim, izdržavam i dokazujem sebi i svima vama da je moguće. Lepo sam se organizovao, ubedio sam sebe da je moguće, rekao sam sebi, Miodraže, ne mora svaka subota grad, zabava je moguća i u stanu, možeš da se organizuješ, da osmisliš svoju subotu i verujte, funkcioniše. Evo me tu, ove subote, i šta mi fali? Nije mi teško.